Dobar dan i veliki pozdrav svim gledaocima i slušaocima Balkanske oštrice. Naš današnji gost je gospodin Saša Jerković, nezavisni narodni poslanik iz pokreta Nema nazad, nazad je Srbija, koji je osnovao pokojni general Božidar Delić, predsednik pokreta, tačnije. Dobar dan i dobrodošli. Hvala, bolje vas našao. Kako komentarišete situaciju u južnosrpskoj pokrajini i sve ovo što imamo u posljednje vreme? Generalno situacija se zahuktala i na svetskom nivou. Svojevrstan početak Trećeg svjetskog rata je u toku i da li će južna srpska pokrajina biti deo tog projekta? Pa, kao što vidimo, predaja suvereniteta dela Srbije, dakle Kosova i Metohije, je uveliko u toku. Ovo je trebao da bude, po mom mišljenju, još jedan korak u tom pravcu. Međutim, mislim da se Vučiću plan malo izjelovio. Suština cele priče da, kao i na kraju svake vladavine, svakog vladara, vi imate problem sa ozbiljnim svedocima. Videli ste da je Vučić imao problem sa Belivukom, videli ste da imao sa Stefanovićem. Sličan problem, pretpostavljam, da je imao i sa Radojičićem, koga, kao što znate, mnogi optužuju za organizaciju ubistva Olivera Ivanovića. U takvim okolnostima, dakle, radi se o izuzetno moralnim ljudima, po znacima navoda, oni pad vladara jako dobro osete i onda krenu da zatežu, krenu da traže veći deo kolača. Pretpostavljam da je ovog puta to bio scenario i da je Radojičić trebao da bude uklonjen kao opasan svedok kome su porasli apetiti. Posle ćemo objasniti na osnovu nekoliko činjica koje svi možemo da vidimo, ali ih samo treba uklopiti, zbog čega je takav zaključak nešto, to se neminovno nameće. Dakle, prva stvar, imate situaciju da neko nešto s nekom oružanom grupom radi na Kosovu i Metohiji. Prvo, otkud ta naoružana grupa i šta je njena funkcija? Neki kažu, to je pokušaj, ne znam, da se napravi neki distrikt u tom, da kažem, špicu prema Banjskoj. Međutim, bilo ko ima bilo kakve veze sa vojskom, reću vam, Radojičić je bio između ostalog vojnik generala Delića za vreme bitke na Paštriku, jeste, zna da kada pravite bilo kakvu strategiju, vi pozicionirate vašu vojsku, vaše snage na brdima, na uzvišenjima. I recimo, ja sam nikakav strateg, nikakav oficir ili vojnik, ali ja znam da bi ja u takvim okolnostima poređao te iste minobacače, taj snajperiste po brdima, a ne bi bio dole ispod nekog zida. Dakle, vama je jasno da je neko, na osnovu te činjenice, da je neko neočekivano, zapravo da je neko zatečen u toj priči. Moja pretpostavka da je ta, da kažem, para vojna jedinica ili kako god hoćete, ta grupa naoružanih ljudi, zapravo grupa nekih švercera ili kriminalaca koji su obezbeđivali konvoj neke skupocene robe. Da je to droga, da su cigarete ili nešto, i da su oni zapravo presretnuti. Taj kamion o kome se priča bez tablice, to je kamion, verovatno, koji je švercovao nešto. Neću da špekulišem, jer ne znam šta je bilo u kamionu. Ali kada povežete te činjice, vam je potpuno jasno šta radi grupa od 30-ak naoruženih ljudi. Pritom, imajte na umu da ta grupacija Radojičića ima preko 100 ljudi. Neki čak govori o cifri o 300 ljudi koji su uključeni na sličan način u tu njegovu paravojnu jedinicu. Dakle, zašto vi niste angažovali svih 300 ili 250 ili postavili neke rezervne položaje? Dakle, to su svi odgovori na pitanja koja niko nije dao. Pričamo o nekim drugim stvarima koje su interesantni novinarima N1, ali ovo što je suština, što su činjenice, nažalost, niko nije postavio. Znači, imate 30 od 300 mogućih ljudi pod oružjem pored nekog kamiona. Šta vam to govori? Moja pretpostavka da su se Vučić i Kurti dogovorili da naprave jednu win-win situaciju u kojoj bi odradili nekoliko poslova. Ono što je ključno politički, to je da se napravi još jedan korak ka predaji dela suvereniteta Srbije, Kosovo i Metohiji, da se jedan deo Srba uplaši i da se protera sa Kosova činjenicom da je neko nastradao, da se takođe odradi deo posla koji je zacrtan od strane međunarodne zajednice, koji Vučić treba da uradi, zbog čega je doveden da završi,
da se eliminiše nezgodan svedok i neko ko traži više tala, što bi rekli klinci, nego što šef misli da bi trebao da dobije, i sa druge strane da se možda taj isti Radojičić proglasi herojem, žrtvom Kurtijevog režima za onaj deo predstave koji se tiče građana Srbije. Dakle, to je neko moje viđenje na osnovu onoga što znam ko je Aleksandar Vučić, kako funkcioniše, ko su mu strani savjetnici. Dakle, to je nešto se uklapa u celu priču. Ono što je zapravo pošlo po zlu je činjenica da je KFOR, odnosno Britanci i Amerikanci, sprečili da Radojičić nastrada i omogućili da se deo tih ljudi povuče. Dakle, oni su dali dozvolu da se ubije, pazite, ja ovo pričam ne na osnovu neposrednih saznanja. Ja ovo govorim na osnovu činjenica koje i vi ja možemo da zaključimo. Ako pogledamo, vi ste imali dron, je li tako? Vi ste imali snimak svih tih ljudi. Prvo vi ste njih mogli tim dronom da likvidirate. Vi ste mogli snajperom, vi ste mogli minobacačima, dakle, sa gomilom, na gomilu načina ste vi mogli tu grupu i da likvidirate i da zarobite. Mogli ste da opkolite isti manastir, je li tako? Mogli ste da ih pokapsite, ali ne. Vi ste ih detektovali i pustili da odu ka Srbiji. Zbog čega? Neko je izdao takvo naređenje. Zbog čega? Pa da bi pomrsio konce Vučiću i Kurtiju. Prema tome, scenarij je potpuno jasan. Vi ste videli i reakciju Vučića, koji nema odgovor na pitanje, koji je bio zatečen, a inače, to ste vjerojatno primetili, kada mora brzo da reaguje, on pravi katastrofalne greške. Sećam se kada je uhapšen pre izvesnog vremena na demonstracijama neki učenik srednje škole, kako je takođe povukao niz nekih šizofrenih poteza tom prilikom. Tako da, mi nekad možda precenjujemo njegovu genijalnost manipulacije, onog trenutka kada on ostane bez savjetnika, kada treba taj think tank team da odradi svoj posao, a ne može da ga odradi u realnom vremenu, on i tekako pravi katastrofalne političke, ili ako ćete, pošto u ovom slučaju to su u stvari marketinške greške. Koliko razumem, i jedan i drugi su američki ljudi. Zašto bi Amerikanci spasavali jednog od drugog? I Radojičić i Vučić su američki ljudi, ili tako? Pa, oni su pod jedan ljudi koji rade to što rade zbog novca. On, mislim, pod ingerencijom Zapada, uglavnom. Tako je, međutim, tu uvek postoje igre. Kao što je i Stefanović bio Vučićev čovjek, pa je završio kombinaciju kako je završio, je li tako? Vrlo je jasno da je on imao neki ucenjivački potencijal, neku dokumentaciju na osnovu koje je dobio nekakav profit ili nešto koju je unovčio. Sećate se kako je bilo, imamo snimke, nemamo snimke, ko je prisluškivao, i ta priča se slegla. Dakle, strane su se dogovorile. Ovde, kažem, postoje indikativne činjenice. I nema dogovora. Kako? Nema dogovora još ovde. Pa očigledno su dogovorili, čim se stvar smirila, čim snimci nisu izašli, čim, jel tako, pričalo se da snimci postojali, nisu izašli, dakle... Ne, sad za ovo je dogovor. Pa kao što vidite, ja mislim da je taj dogovor ili postignut, ili da je na dobrom putu da postane, da se postigne, jer vidite, i Radojičić ćuti, Vučić ćuti, sve polako leže na svoje, i puj pike ne važi, ja ću da tebi odradim ne znam šta, ili daću ti ne znam šta, da se ova priča slegne. Sjetite se kako je bilo sa Prigožinom i sa Putinom. Dakle, povucite paralelu. Naravno, Vučić nije Putin i Radojičić nije Prigožin. To su senke, eventualno, tih ljudi i tih događaja, ali takvi ljudi su jako nezgodni svedoci, jako neudobni u slučaju da se okrenu protiv vas. A ovde se ne radi ni o kakvom nacionalizmu, ovde se ne radi ni o kakvoj zaštiti srpskih interesa, ovde se radi o finansijskoj koristi i jedne i druge strane. U to apsolutno nemam sumnju, ako u nešto nemam sumnju. Kako se to uklapa i Zvonko Veselinović u tu priču? Ja to ne znam, ali u svakom slučaju on nije bio deo te cele priče. Pretpostavljam da, pazite, oni, Radojičić i Veselinović, jesu kumovi, ali kao što znate, i Vučić i Šešelj su kumovi. I
Vuk Drašković je Šešeljev kum. Tako da, znate, u Srbiji se kumstvo obično najpre zloupotrebi. Kako još ima informacija o tom događaju dole i da li ste čuli još nešto? Kako su ti naši momci pušteni iz vodu? To je sve bila akcija od jedne strane ili je tu bilo više struje upleteno u ceo nemili događaj? Pa je svako vukao na svoju stranu. Kad kažete naši momci, ja njih ne bi nazvao mojim momcima iz prostog razloga. To su ljudi koji su obezbeđivali konvoje koje su se švercovali. To mislim, ja nisam upućen u sve to, da. Dakle, meni je žao što je bilo ko poginuo, da se mi razumemo. Dakle, ne radi se o tome da meni je žao tih ljudi. Ali, znate, nekog koji je obezbeđenje čoveka poput Radojičića, ja ne mogu da smatram mojim čovekom. Za mene je moj čovek ono dete od 22-23 godine koje je ratovalo za ovu zemlju, koje je časno otišlo, ne daj Bože, ranjeno ili tako nešto. Znate, ako obezbeđuje švercera, za mene je to plaćenik, mislim. Iskreno, jeste Srbin, sve je u redu, ali to jednostavno ne mogu nazvati mojim čovekom. Ja informacije nemam, dakle, te koje ste me pitali, ne želim da sad špekulišem, mogu da nagađam, mogu da pretpostavljam, ali kažem, ono što je vrlo jasno iz činjenica koje su ljudi mogli da vide i na televiziji, možete da zaključite o čemu se radi. Dakle, Radojičić nije nikakav patrijarh Pavle, to je čovek koji je vođa određenog dela kriminalnih grupa na Kosovu i Metohiji. I to svaki stanovnik Kosova i Metohije zna. On ima političku zaštitu Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića. To je naravno svima jasno. On se ne bavi zaštitom Srba na Kosovu iz ideoloških pobuda, on se bavi zaštitom konvoja robe koji ulazi ili izlazi bez PDV-a, bez carine. I ljudi, nemojte da se lažemo. To je šverc patriotizam, mislim. Opet ponavljam, meni je žao svake žrtve, ali to definitivno nisu ljudi poput generala Delića, poput generala Lazarevića, poput Alberta Andijeva, dakle, nemojte da mešamo. To su ljudi u biznisu koji se zove šverc. Šta će doneti cijela ta situacija? Da li može neki fingirani konflikt pa da rasele preostalo stanovništvo dole sa severa Kosova i Metohije, ili zašto uvertira cijela ova priča? Postoji tu još jedna interesantna stvar koja je Vučiću interesantna. Vučić je poljuljan prilično ugled i onako trule Srpske napredne stranke. I sada, znate, opozicija traži izbore, zvižde mu, tu se svašta dešava i u takvim okolnostima uvek je zgodno skrenuti pažnju na neku veću temu. Imali smo onaj masakr u škole i u Mladenovcu, i onda nekako je zgodno skrenuti priču, eto, Kosovo gori, a vi pričate o izborima. Selo gori, a baba se češlja. Tako da mislim da je jedan od razloga zbog čega se Vučić odlučio da u ovom momentu baš pokrene priču Kosova. Sećate se, on se uvek uhvati za temu Kosova kada treba da se poveća rejting. On je upravo ovaj trenutak odabrao, kao što sam rekao, da se reši nezgodnog svedoka, da ispinuje priču, da skrene pažnju sa teme izbora i svega onoga što se pre toga dešavalo na Kosovo i da završi deo priče sa međunarodnom zajednicom i sa Kurtijem. Ok, očigledno se ta agenda nije uklapala zapadnim partnerima Aleksandra Vučića i oni su je osujetili i napravili mu problem koji ga je očigledno debelo koštao. Da li narod dole može očekivati pomoć od nekoga i nekog stranog faktora ili bilo koga? Pa taj narod dole, moram vam kažem, on je glasao za Vučića. Dakle, ako ste odabrali da vaš zaštitnik... A ne verujem, ne ide većinski narod glasa za Vučića. Aleksandar, slažem se, ali znate šta? Taj narod, kao i narod u Srbiji, mora da prestane da veruje i Aleksandru Vučiću i političarima u Srbiji. I mora da bude svestan da je veliki deo tih ljudi zapravo na platnom ili ucenjivačkom spisku nekih stranih službi. Dakle, ovaj narod možda se osloni samo na sebe, na svoj moral, na svojih 10 prstiju. Dakle, očekivati da će da vam pomogne Aleksandar Vučić,
To je suludo. Očekivati će nam pomogne Đilas, da će nam pomogne neko ko je... A možda Putin? Kada pričamo o Rusiji, dakle, naravno, i Rusija je imperija kao što je i Britanija, kao što je i Amerika na kraju krajeva i oni gledaju svoje interese. Ono što je dobro za nas, dobro je da se preko konflikta u Ukrajini zapravo lomi Zapad, da Zapad slabi, da Zapad povećava količinu problema koji ima sam sa sobom, svojih problema. Znate, kad neko ima problem sam sa sobom, on se manje bavi vama. Manje bavljenje Srbijom od strane Zapada znači prilika da se Srbija dokopa i da vrati svoj izgubljeni suverenitet. Na kraju krajeva, to je jedan od glavnih razloga zbog čega smo pokojni general Božidar Delić, Albert Tandijev i ja osnovali ovaj pokret Nema nazad iza Srbija. Dakle, da u trenutku kad Zapad oslabi, a vidimo da taj trenutak ide ka nama sve bliže i bliže, sve brže i brže, da se taj trenutak iskoristi i da se umjesto da se prepakuje politička scena, da pokušamo da vratimo državu narodu, odnosno da Srbija postane ponovo država. Dveri su vas optužile da niste podržali sednicu Skupštine o Kosovo i Metohiji. To nije tačno. Ja sam primio mail, međutim ja sam u tom trenutku bio na teritoriji dela Srbije na kome nema interneta. Dakle, bio sam u posjeti, obilazio sam sela, što Golije, što Raške, što delimično i nekih sela na Kosovo i Metohiji u tom trenutku. Ja tu nisam imao domet na internet, na telefon, nisam imao signal. Meni je stigao mail koji sam ja naknadno pročitao, dakle, nikakav poziv mi nije upućen telefonski, nikakav poziv nije upućen preko Skupštine ili preko poslaničkog kluba, tako da ja tu informaciju nisam dobio. Apsolutno, dakle, podržavam zakazivanje sednice Skupštine o Kosovo i Metohiji. Čim sam taj mail pročitao, ja sam pozvao Boška i rekao: Boško, računaj apsolutno za takve stvari, u buduće ne moraš ni pitaš, računaj da ću apsolutno takve stvari kao normalan čovjek podržati. Tako da, dakle, radilo se o, neću da kažem, nekakvoj zloj nameri od strane Dveri, ali o jednom tehničkom propustu, jer običaj, znate, kad upućujete zvaničnu priču, da to uputite na Skupštinu, a ne da pošaljete čoveku mailom. Naravno, kažem, ja ne želim da verujem da je u pitanju bilo kakva zla namera i želim da i vaši gledaoci znaju da apsolutno to nije tačno, da ja to ne želim ili da pokret takve stvari ne želim, nego da je došlo do tehničkog problema i također verujem da to ove Dveri nisu radile zlonamerno, dakle da nisu zlonamerno, da je taj propust, to nije poslato na Skupštinu, nego meni direktno na mail, da to nije, da je to eto, vjerojatno se desilo u brzini. Ali također morate da znate još jednu stvar. Dakle, vi znate da su Dveri poslale zahtev za okupljanje svih patriotskih snaga u Srbiji. I evo, ja sam bukvalno, čim sam tu vest video, poslao poslaničkoj grupi, dakle, zvanično na skupštinski mail, sledeću poruku, sledeće obaveštenje. Evo, pročitat ću vam: poštovani, shodno našem stavu da je ukrupnjavanje političke scene jedini put ka promenama, ovim putem odgovaramo na vaš javni poziv za saradnju. Molimo vas da predložite vreme i mesto sastanka, kao i učesnike sastanka sa vaše strane. Srdačan pozdrav, Aleksandar Jerković, predsednik Patriotskog pokreta Nema nazad iza Srbija. Taj mail je upućen 4. oktobra. Ja do ovog trenutka nisam dobio bilo kakav odgovor na tu našu pruženu ruku, ali verujem da će se Dveri u nekom trenutku javiti. Prema što pređemo na izbore, kako komentarišete taj kolonijalni status, svojevrsni kolonijalni status Srbije i gde Hil ide sa helikopterom Vojske Srbije, nadleće i posmatra povlačenje Vojske Srbije iz kopnene zone bezbednosti? Kakav međunarodni, da kažemo, faktor bi mogao da utiče ili promjena na tom tasu međunarodnom i geopolitičkom koji bi mogao da promeni takav kolonijalni status Srbije? Puno puta se čula ideja da treba proglasiti okupaciju Kosova i Metohije. Ja se s tim slažem, ali mislim da treba proglasiti okupaciju kompletne Srbije. Jer kako izgleda organizam Srbije?
Srbija je bolesna, država Srbija je bolesna. On ima autoimunu bolest. Dakle, kao, znate kad čovjek ima onaj lupus, pa onda njegove ćelije, bela krvna zrnca, koje trebaju da ga brane, ne prepoznaju svoje organe i napadu ih i uništavaju. Mi imamo situaciju da je zapravo da su institucije Republike Srbije, pričam o sudstvu, policiji, vojsci, administraciji, opštinskim administracijama, socijalnim službama, dakle, onim institucijama koje bi, i ustanovama koje bi trebale da pomažu građanima, da ih štite poput belih krvnih zrnaca u organizmu, zapravo sad postale neprijatelji građana Srbije, da ih maltretiraju, reketiraju, oduzimaju im prava, šikaniraju nepotrebno. Dakle, da su se institucije okrenule protiv svog organizma koji se zovu građani Srbije. Dakle, ponavljam, po meni Srbija ima ozbiljnu autoimunu bolest. To je suština cele priče. E sad, oprostite, šta ste me drugo pitali? Vezano za geopolitičke procese, koliko oni moraju da budu, kažem, žustri, intenzivni, da bi mogli da ovakvu vrstu okupacije anuliraju, koju mi imamo ovde? Pa vidite, ako posmatrate istorijski, kad god je, recimo, evo Nemačka, bila tokom istorije slaba, ovi prostori su bili jaki. Dakle, posle Prvog svetskog rata, kako su izgledali ovi prostori? Jačali su i napredovali su. Kada je Nemačka napredovala, kada je bila u uzlaznoj putanji, mi smo bili u silaznoj putanji. Sjetite se kada se Nemačka ujedinila, došlo je do ratova na prostorima bivše Jugoslavije, došlo je do degradacije i standarda i morala i svega. Dakle, mi smo tonuli. Ono što je po tom sistemu spojenih sudova dobro, u ovom trenutku Zapad, Evropa, a Nemačka kao glavni nosilac dešavanja u Evropskoj uniji, praktično poniru, to je šansa za nas i to je nešto gde mi možemo da očekujemo neku rehabilitaciju srpske države. Naravno, nažalost, to uvijek ide uz nekakve vojne sukobe, uz neke žrtve, uz nekakve ratove, i ono što ste vi jako dobro zaključili, u toku je Treći svjetski rat. Taj rat, naravno, ne liči previše na one ranije ratove, jer jednom je jedan strateg rekao, kaže, ko je do 18. veka imao moć? Onaj koji je imao primućstvo na kopnu, dakle, konjica i pešadija. Od 18. veka sila je bila ona država koja imala prednost na moru. U 20. veku oni koji su imali prednost u vazduhu, u 21. kaže onaj koji ima prednost u informacionim tehnologijama. Ja bih samo tu dodao i u genetičkom inženjeringu, jer ovo je jedan hibridni rat koji pored tradicionalnog nošenja puške podrazumeva, očigledno videli smo koronu kao biološki moment, propagandni moment, verovatno i neka psihotronička oružja. Dakle, jedan mnogo veći arsenal koji će biti u upotrebi ovog puta. I, kažem, ponavljam, ono što je jako dobro, a to je da iz ovog sukoba slabi naš neposredni problem, neću reći neprijatelj, a to je kolektivni zapad, koji zapravo što je negativno, što se dešava u Srbiji, potiče odatle, to je podsticaj, po Bogu, pa ko podržava Aleksandra Vučića? U njegovoj diktaturi. Pa taj demokratski zapad, taj kvazi demokratski zapad. Prema tome, slabljenjem zapada, Srbija će moći da ojača. I to je zapravo ključno pitanje kada govorimo o geopolitičkim odnosima. Ja ne očekujem da će Rusija oslobađati Srbiju, ja očekujem da će to što se dešava u Ukrajini biti kolateralna korist za Srbiju zbog slabljenja Zapada, ništa drugo. Moram i vas da pitam svakog gosta vezano za baš to angažovanje Rusije ovde. Možda nas neće oslobađati, ali za početak da nazovu stvari pravim imenom i da kažu da je Vučić kolonijalni upravnik, a ne da podržavaju veleizdajnika u svojim namerama i da kažu kako je on. Mi pričam prevashodno Bocakar čeka i podršku koju je Vučić dobio od njega kao jedini neutralni, univerzalni, bogom dani lider, dok svi znamo da joj naružava Ukrajince i tako dalje. Kakva takvu vrstu kontradiktornosti ovaj narod da razume i zašto Rusi to rade? Pa mislim da mi tu pravimo jednu grešku. Rusija nije tako blizu i znate, kada vi gledate nešto sa velike udaljenosti, vi ne vidite detalje. Međutim, ako pogledate Srbiju, pa vidite, u Srbiji vi imate puno struja. I u Srbiji imate i patriote i oni koji se
prave da su patrioti i oni koji su prozapadni špijuni i oni koji su maskirani. Zamislite jednu Rusiju. Zamislite, dakle, jedna Moskva ima duplo više stanovnika od cele Srbije. Kolika je to zemlja? Tako da, ambasador Rusije ne mora da znači da je on niti proruski, niti da je prosrpski. Pitanje je jednostavno da li je Bocan Harčenko neko ko oslikava realne stavove Rusije. Ali ono što je sigurno na osnovu mog iskustva i mog boravka u Rusiji, on ne oslikava stav naroda Rusije prema Srbiji. Evo ja ću vam ispričati konkretno da vam potkrepim dokazom to o čemu govorimo. Ja sam pre dve godine bio, tri zapravo, bio na Jamalu. To je jedno poluostrvo na severnom polu, dakle na severu Rusije. Ja sam dobio i čaj, sećam se. Da ste dobili i čaj, tako je. I moram kažem, pored toga što to poluostrvo ima 30% svih zaliha svetskog gasa na planeti i što je veličine dve Francuske, na tom poluostrvu živi svega 45.000 ljudi. Od toga više od polovine nekih indijanaca, nomada koji spavaju u onim šatorima, žive u njima. Sad sam bio kao nekom planinarenju tamo, dakle, jedna ogromna pusta površina, vi se popnete na planinu od 2.500 metara i vi oko sebe ne vidite ni jedan detalj ljudske civilizacije, ni put, ni železnicu, ni bilo šta što je čovjek stvorio. Tu ja sretnem nekog Rusa, koji takođe bio na planinarenju i pitao tako pričom, kaže, odakle si iz Srbije? I on meni kaže, izvini. Zbunjen, rekao, zbog čega mi se izvinjavate? Pa kaže, što vam nismo pomogli 90-ih. Znači, nestvarna priča. Dakle, da prvo, nestvarno je da sretnete čoveka u takvim, u takvoj divljini, a druga stvar, da vam mama kaže, aha, Srbija, da se izvinjava u ime ruskog naroda zbog toga što nisu mogli nam pomogu 90. Znači, to je, pogledajte, to je toliko mala vjerojatnoća da se desi. Zamislite koliko Rusa ima taj isti stav. I to je zapravo slika ruskog naroda. Ja sam potpuno siguran, ne daj Bože, da se ponovo zarati, da bi imali jako mnogo Rusa koji bi bili spremni da dođu da pomognu Srbiji. U to apsolutno ne sumnjam. Naravno, ruski bratski narod je jedno, ali Kremlj je drugo i nema ni uvek ni ruski narod podršku od Kremlja u punom obimu, što bi se reklo. Tako ali, da kažem, ne treba razdvojiti narod i vlast. Apsolutno, ali kažem da, sjetite se prošlog ambasadora, koji takođe bio deo te iste administracije, kakav njegov stav bio prema Srbiji. Ja sam siguran, kogod mi možda želeli, ali mi sigurno nismo na vrhu liste prioriteta jedne Rusije. Dakle, ruski narod ima velike simpatije prema srpskom narodu, ali, znate šta, nemojte da mislite da Rusi nemaju gomilu i svojih problema i pitanje je na koji način i kojim frakcijama je ova trenutni establishment ruske ambasade došao u poziciju. Vi možete da znate da tu postoje uticaj i raznih stranih obaveštenih službi, više struja, da jednostavno zemlja je ogromna, apsolutno nemojte očekivati da je ruska politika potpuno homogena i da svako ko sedi u ruskoj administraciji ima podjednak stav sa nekom zvaničnom ruskom politikom. Meni je jako žao što je takva trenutna situacija sa ruskim ambasadorom, ali kako da vam kažem, stvari se menjaju i tek će se menjati. Izbori. Šta nam donose izbori? Da li ova zemlja ima čemu da se nada? Da li postoji opozicija? Pa, prvo da razmislimo koji izbori. Ja ću sad više ponašam kao neki analitičar, a manje kao političar, mada poslanik ne bi ni trebao da bude političar. Ja sebe doživljam kao političara. Neka moja želja da dođemo u poziciju da ne moram da se bavim politikom, da ne znam ni ko je predsjednik, ni ko je poslanik. Zbog toga sam ovdje. Bavim se politikom zbog obećanja generalu Deliću i zbog toga što se politika suviše bavi našim životima. Pa ajde prvo pogledamo ovako. Opozicija, ona koja sebe naziva prozapadnom opozicijom, kao što znate, ja sam na početku tih protesta bio na čelu i učestvovao svim srcem
Ne, ne, ne. Kada su hilo opozicije, da, ali kažem, kada su krenuli protesti iz Srbije protiv nasilja, dakle, ja sam smatrao da ja stvarno treba da budem na čelu, pozvan sam i od strane kolega poslanika i od strane građana Srbije da stanem na čelo toga, Jerkoviću preuzmi proteste, čak i takvih predloga bilo, ja sam smatrao da je moja dužnost da budem u prvom redu, pogotovo u slučaju da policija krene ili nešto, ipak je, znate, drugačije. Ako napadnete baš narodnog poslanika, nije velika razlika, videli ste, napadali su oni meni u košutnjaku, ali nije baš sve jedno, jel? I smatrao sam da je meni mesto da budem na čelu. Međutim, u trenutku kad su ti protesti proglašeni protestima prozapadne opozicije, jednostavno, ni ja, kao ni, kao što ste videli kasnije, ogromna većina tih građana nije želela da učestvuju u tome. I onog trenutka, ja sam čak i to i rekao, kada sam rekao da više na te proteste neću dolaziti, jer su to deklarisani protesti faktički okupatora ove zemlje, ti protesti su i propali. E sad, šta se tu dešavalo? Prozapadna kvislinška opozicija je pokušala da tu nesreću naroda pretvori svoje političke poene. Videli ste, malo političari, malo glumci, dakle, tu je bilo raznih varijanti, pokušali su da kapitalizuju tu priču. Taj protest, jer Srbija neće prozapadnu opoziciju, je normalno propao. Da bi prikrili propast toga što se desilo, oni su jednostavno morali da, kao što Vučić radi sa, uradi ovo sa Banjskom, kao što na kraju krajeva i Zapad radi sa Izraelom da bi prikrio Ukrajinu, tako su oni prebacili težište na izazivanje kobajagi izbora. Ja sam potpuno siguran da se Vučiću tresu noge kad pomisli na izbore. Ali sam isto tako siguran da se opoziciji tresu 10 puta više. Dakle, oni su jednostavno morali da pokriju taj neuspeh nekom novom pričom, to je izazivanje vanrednih izbora. Ja ne vidim nikakav razlog, na primjer, evo da sam ja recimo na Vučićevom mestu, ja bi njima otvoreno rekao, ljudi, ali imali ste izbore pre godinu dana. Šta će se desiti ako ponovimo rezultat od tih izbora pre godinu dana ili ako bude još loši po vas? Hoćete li za nedelju dana, nakon što se uspostavi skupština, ponovo da skačete po klupama i ponovo da tražite nove izbore? Ne može. Naravno, Vučić je to mudro odradio, nije išao, što kažu, iz jedan u jedan. I mislim da će Vučić uraditi sledeću stvar, da bi tu priču ne samo neutralisao na ovaj način, nego da bi je preokrenuo u svoju korist. Vi ste videli da su gradonačelnici pojedinih malih opština u Srbiji podneli ostavke. Što znači da će se na tim opštinama verovatno desiti novi izbori. Ali evo šta se tu sad dešava. Ono što ja vidim iz stanja na terenu. Naprimjer, opštine oko Kruševca, Ćićevac, Varvarin, Stalać, tu su raspisani lokalni izbori. Tu su opštine sa 10-15 hiljada birača. U Kruševcu, naravno, gradonačelnik nije podneo ostavku. I šta će sad da se desi? Pričam da sam ja kojim slučajem, ne daj Bože, Vučićev savjetnik, ja bih mu upravo to predložio da uradi. Dakle, šta će se desiti? On će resurse Kruševca, novac, privrednike, aktiviste, štamparije, medije, usmeriti na ovih par desetina hiljada birača, ucene, potkupljivanja, darovanja, praška, bureka, parizera, šta god, da bi ostvario rezultat. I šta će on sad uraditi? On će, recimo, u par desetina opština u Srbiji, tih malih, koji će biti strahovito pritisnuti resursima ovih velikih opština, plus same stranke, veštački napraviti dobar rezultat. I onda će reći, evo, na ovim izborima, hteli ste izbore, dobili ste izbore, ja vam ne bi dao, ali ovi divni ljudi, predsjednici opština, su dali ostavke, stavili na proveru svoju podršku naroda i vi, kao što ste videli, dobili su još veću nego što su imali na prošlim izborima. Isto kao što bih i ja dobio. On će njih naravno da vrati u njihova sedla i zapušit će s jedne strane usta opoziciji, jer im je dokazao na uzorku od, ne znam, 10-20% Srbije, koji je naravno veštački stvoren, da i dalje ima podršku u narodu. S druge strane će stabilizovati, što je za njega isto veliki problem, nepoverenje svog članstva i svog biračkog tela da je on
u odlasku i na taj način će prolongirati, odnosno pripremiti, učvrstiti situaciju za ove regularne lokalne izbore koji će se desiti na proleće, a naravno, to je još jedna prednost, jer će ove opštine koje su već imale vanredne, one neće učestvovati i oni će svoje resurse, znači sad pričamo o Ćićevcu, Varvarinu, okolnim mestima, svoje resurse, svoje članstvo morati da usmere ka Kruševcu da bi pomogli. Tako da će on verovatno na taj način organizovati izbore. Ja zaista ne vidim ni jedan razlog zbog čega bi Vučić organizovao parlamentarne izbore. Pa ste možda grešim, ali ovo je moje viđenje. Naravno, tu ključni faktor nije ni Vučić, nije ni opozicija, naravno nije ni narod, tu je ključni faktor strani i vidjet ćemo kakav je njihov stav prema novim izborima. Ja polovo čisto sumnjam da će neko dozvoliti Vučiću da, ne daj Bože, izgubi te izbore, a samim tim i obavezu da sprovede ono zbog čega je i tu gdje jeste. Kako komentarišete konverziju zemljišta i svojevrstan Vučićev performans sa onim parizerom i koliko njemu to ide u korist pred ove izbore? Pa, znate šta, očigledno su on vlada putem korupcije. Kada mi treba, značite se onog vica, kada vam treba, vi plaćate njemu, kada vi njemu trebate, on plaća vama. Sećate se onog vica sa malim Romom, kad ga pitaju lepo da kradeš, pa kaže, kad ja ukradem, lepo je, a kada ukradu meni, onda je to jako ružno. E, tako i Vučić funkcioniše. Dakle, on funkcioniše kroz novac, to je, ukoliko ste biznismen, jako dobra strategija, bez sumnje, i on sad potkupljuje ljude. Pretpostavljam da su njegovi sateliti pokupovali uglavnom sve te lokacije, kao što je kupio Franš, kao što je kupio, ne znam, sad Siniša Mali Beograđanku i tako dalje, kao što su kupili Kleb i Kifle i tako dalje. Dakle, verovatno su oni ušli u kupovinu, odnosno ulazak u posjed svog tog zemljišta, građevinskog, tih 15 miliona kvadrata i naravno on je njima to poklonio. I sad, znate što je to apsurd? To je apsurd što vi na istoj sednici, ja sam bio na toj sednici, govorio sam o tome, vi na istoj sednici gde Srbiju zadužujete sa 1.270.000.000 evra, poklanjate privatnim licima zemljište. Poklanjate, dakle, nešto što je neobnovljiv resurs ove države. Dakle, poklanjate 15 miliona kvadrata građevinskog zemljišta u Srbiji. Ja se slažem. To zemljište je nekad bilo na tom zemljištu je nekad, su bile neke fabrike, ali ovo društvo je pozajmilo to zemljište tim fabrikama dok su radile u interesu države. Dakle, zapošljavale ljude, dok su proizvodile nešto, jačale ovu državu, punile budžet. Onog trenutka, kad one to više ne rade, zašto bi ovaj narod poklanjao bilo kome to zemljište? Pazite, to znači da ako imate bukvalno poljski WC na 10 hektara građevinskog zemljišta u centru Beograda, vi i koji ste platili 100 evra, jeste vi samo kupili zapravo taj poljski WC koji ima svoju funkciju toaleta. Vi, dakle, kupujete poljski WC za 100 evra, to kupujete kupoprodajnim ugovorom kojim su zapravo te firme privatizovane, a onda vam neko ustavi poljski WC i poklanja sve oko tog poljskog WC-a, dakle, imovinu koja vredi verovatno milijarde evra. I to je ono što je problem. Što bi moja pokojna baba rekla, ko laže, taj krade. A ko krade, taj će na kraju da završi u zatvoru. Mislim da nemamo dilemu koji je ovoj zemlji najveći lažov, samim tim i najveći lopov. I ono što je nesreća, mi plaćamo svi neki porez. Kada god odete u prodavnicu, vi pogledajte račun, imate PDV. Kada god sipate gorivo u kola, vi plaćate akcizu i PDV. Kada god kupite paklicu cigareta na trafici, vi ponovo plaćate akcizu i PDV. Kada plaćate porez na stan koji imate godišnji, to ponovo ide u nešto što se zove budžet Srbije. Taj budžet, taj novac, taj naš novac koji se malo po malo, kap po kap prikupio, služi da mi imamo nekakve usluge dobre doktora, da nam se deca besplatno i kvalitetno školuju, da imamo administraciju koja će rešavati kvalitetno i brzo naše probleme, pravosuđe koje će biti nekorumpirano,
I to što je zapravo naše, što nama treba da podigne kvalitet života, neko pljačka da bi vozio Ferrarije, Lamborghinije, da bi kupovao Beograđanke, da bi se vozio helikopterima i zbog toga mi imamo manje. Ja hoću građanima Srbije da kažem ovo, svaki put kada odete, vam zakažu pregled za 3 godine ili operaciju za 10, svaki put kada ne možete da ostvarite svoje pravo na sudu ili kada vas izvozaju, svaki put kada ne možete da dobijete neki papir u opštini, za to je kriv onaj koji je uzeo novac koji je taj problem trebao da reši. Sad sam vam rekao ko je taj. Malo geopolitička situacija i počelo je redom Ukrajina, pa Nagorno-Karabah, pa varnice u Južnoj Srpskoj pokreni, pa sad imamo pojas Gaze i uopšte kompletan Bliski Istok koji je pred pucanjem. Kako komentarišete sve te procese i tokove i šta će vam to doneti u narodnom periodu? Pa tu naravno postoji više nivoa. Ono što je prvi nivo, ovaj onaj najneposredniji, rekao sam, kao što je prozapadna opozicija htela da prikrije neuspeh protesta, pričom ajmo na izbore, kao što Vučić ajmo na izbore pokušava da pokrije novom temom konflikta u Banjskoj, tako isto i Zapad neuspeh toga što se dešava u Ukrajini pokušava sada pred svojom javnošću prikrije pričom ovoga što se dešava u Izraelu. To je prvi sloj. Naravno, ja očekujem da će ovom pričom, pored marketinškog uticaja na javno mnjenje, Izrael počistiti istočnu obalu, da će dakle uspostaviti još čvršću priču u Palestini, samim tim završiti deo svog posla. S druge strane, treći sloj koji se uklapa u sve ovo što se dešava, to je da se polako otvaraju žarišta širom planete i, nažalost, mislim da će se tek otvarati. Sumnjam da će i ovi naši prostori, mada, evo, volao bih da grešim, da će uspeti da izbegnu sudbinu tog plamena. Ono što je, s druge strane, sreće u nesreći, nije puno toga u Srbiji ostalo što može još da izgori. Verujem, nadam se da to neće biti sukobi nekog prevelikog intenziteta, zapravo da će se gorenje tog svetskog požara završiti pre nego što kod nas bukne bilo šta ozbiljnije. Ali kažem, kad posmatrate situaciju iz perspektive trećeg svetskog rata, kada posmatrate da je to jedan kombinovani rat, jer pazite, vi uvijek u ratu koristite najsavremenije tehnologije koje imate, je li tako? I sad ako pogledate, ne znam, u prvom, drugom svetskom ratu, to su bile tehnologije tenkova, aviona, dakle, ta mašinska tehnologija. Umeđu vremenu ste vi došli do mnogo jače i biološke, i hemijske, i psihotronične, na kraju krajeva, i IT tehnologija, koje su takođe uključene u ovaj rat i verovatno ćemo tek videti njihovu pravu primjenu, nažalost, verujem, u narednih nekoliko meseci. Kako komentarišete digitalnu rublju? Ja nisam stručnjak za te kriptovalute. S jedne strane, postoji velika težnja da se stavi pod veću kontrolu kompletno čovečanstvo, u to da je trinati sumnju. Međutim, postoje neke indicije, razgovaram sa nekim ozbiljnijim ljudima po tom pitanju od mene. Pogledajte, recimo, te kriptovalute angažuju ogromne, oni to zovu kopanje bitcoina, angažuju ogromne količine računara. I to kažu da su to, da već postaje problem sa snabdevanjem električnom energijom, koliko računare uključno u to... Koliko hardvera. Hardvera u kopanje tih bitcoina. I sad, pogledajte na stvar, šta znači kopanje bitcoina? To su neki algoritmi koji se vrte. I ukoliko pođemo sad od jedne druge pretpostavke, ovo je naravno sad na nivou špekulacija, ali povežite sami, pa ajte da zaključimo koliko je to zapravo verovatno. Vi imate ekspanziju veštačke inteligencije. Dakle, veštačka inteligencija je nešto što je, to su algoritmi koji sami sebe programiraju. Dakle, programiraju nove segmente u okviru onoga što je već isprogramirano. Na osnovu informacija koje ulaze. I sad, vi kad
treba da programira programer, vama su potrebni ljudi koji sede za kompjuterima. Kada veštačka inteligencija programira same sebe, njoj su potrebni kompjuteri, dakle, bez ljudi. I sada ako vi posmatrate te hiljade ili možda čak i milione računara koji kao kopaju bitcoine, ja ne isključujem mogućnost da su to algoritmi veštačke inteligencije. Dakle, da je čovek u želji da dođe do nekakvog novca, koji se ovog puta zove bitcoin, angažovao resurse tog digitalnog, odnosno hardverskog potencijala, koji zapravo koristi, pardon, veštačka inteligencija. Ja ne bih čak i tu mogućnost isključio da zapravo da se tu ne radi o nekakvim naročito monetarnim stvarima, nego da je to način da se hiljade ljudi privuku da sopstvene resurse zarad nešto para, to je zapravo kocka, vi ćete iskopati, a možda i nećete iskopati Bitcoin, angažuje nekim jako komplikovanim softverima, odnosno algoritmima, jer pogledajte kako izgleda kopanje Bitcoina. Pa vi uzmete, skinete sa interneta neki već gotov softver u kome ne znate šta se nalazi i pustite vaš kompjuter da radi celu noć. Iako to rade milijarde ljudi na planeti, u nadi da će dobiti 100, 200, 500, milion evra, potpuno svejedno, a naravno dobije svaki milioniti nekakav značajan novac, to je zapravo način da se angažuju resursi računara koji postoje. Moja pretpostavka je da je u pitanju nagli razvoj veštačke inteligencije. I kada govorimo o veštačkoj inteligenciji, moram da vam kažem da, evo, imao sam priliku pre nekoliko godina da budem u Švedskoj i da uđem u institut Karolinska koji dodeljuje Nobelovu nagradu iz oblasti biomedicinskih nauka. I interesantno što su dve stvari koje su bile jako zanimljive, to je činjenica da je bila afera da je neka poljska firma ukrala 4 milijarde evra na građevinskim radovima za proširenje tog instituta. Sada kažete, pa kao, čekaj, 4 milijarde na građanske radove, šta je to? Kad sam video kakav je to objekat, to je objekat, praktično ceo grad jedan mali, u Stokholmu, gde, sa, mislim, 54 pasarele prelazi autoput, da bi povezali stari i novi deo. To je ogromno. Imamo jasno, jedna Švedska sa desetak miliona stanovnika nije u stanju da izvede tako grandiozan projekat. Ono što je isto jako interesantno, je da na ulazu, u glavnom ulazu, imate dve statue, skulpture, jedna sa kao nekog čoveka, humanoida sa rogovima, a druga sa krljuštima. Genetska tehnologija koja je toliko uznapredovala, ja reću vam recimo jedan slučaj, jedna kineskinja kaže, zove telefonom, ovako družili smo se, kaže, treba mi preko sutra jetra muškarca crne rase, starog 42 godine, koji je bio pušač i imao te i te bolesti u životu. I kaže, čekaj bre, koga će da ubiju to večeras? Da bi tebi to dosta. I kaže, ja naručim jetru i meni stigne to što mi treba. Čekaj, rekao, daju ti, stigne ti organ proizveden. Pa kaže, ne organ, ali tkivo. Dakle, da vi praktično, to je tehnologija od pre par godina, jel? Da ne kažem današnje tehnologije, imate mogućnost da naručite, kao što Glovom naručujete hamburger, tako neki naučnici imaju mogućnost da naruče, da im se genetski proizvede tkivo. I sada, ja vas pitam, u takvim okolnostima, da li ta ista tehnologija može da se primeni na čoveka da bi se napravio, recimo, 2% inteligentni čovek, neka, da kažem, veštačka verzija 2.0 homo sapiensa, koja bi samo mogla da bude 1 ili 2% inteligentniji od nas. A računajte, kaže nauka ponovo, da između nas i gorile svega 2% razliku u inteligenciji. Gorila može da se nauči da govori onim jezikom gluvonemih, ne može da nema govorni aparat. I sad, ja vas pitam, opet sad neko će reći, evo ga, Jerković, teorija zavere, ali eto, otvaram temu za razmišljanje. Dakle, ako je moguće napraviti čoveka inteligentnijeg od nas, koliko smo mi inteligentni od gorile, a sve ovo što imamo oko nas i ova vaša kamera i ovaj mobilni telefon, sve u taj 2%, je li tako? I ako umjesto mobilnog telefona date softver veštačke inteligencije, pogledajte koliko je to moćna priča. I onda je zaista pitanje ko upravlja procesima ili ko će upravljati, ako ovog trenutka već ne upravlja, procesima na ovom svetu. Pogledajte,
dovoljno da se na vašem žiru računu ili u nekom mailu pojavi, ja od vas tražim da, ne znam, pravite takve i takve emisije. Evo, ja sam jako zadovoljan, jako mi se sviđa to što vi radite. Marko, evo, ja ću vama sad uplatim, ne znam, 100.000 evra. Otkud vi znate da je vama tu platio neki altruista Srbin iz Amerike ili je tu uradila veštačka inteligencija, ili treba neke stvari da pomeri, odnosno hibridna inteligencija, ili treba neke stvari da promeni filigranski na globalnom nivou. Tako da, ono što je žalosno, što smo mi kao ljudi sve više i više spremni da sve stavimo na tezgu, da nam je sve na prodaju, i mislim da će to biti ključ i naša najslabija karika u toj moguće čak i borbi ovog trećeg svetskog rata, koji je možda borba između ljudske rase i onoga što želi da je uništi. Postoje samo ljudi, dobri, loši. I ako neko uništava ljude, to su opet ljudi. Pa mi se čini da će sve to biti svaljeno potencijalno na tu veštačku inteligenciju, kao što su imali onu priču sa pandemijom, pa oni Wuhan, pa oni Šišmiševi, pa eto počelo odande. Tako će isto biti kad neki sajber napadi budu pokrenuti, možda i neki nekonvencijalni napad, kažemo, strateškim naoružanjem, pa to je pokrenula veštačka inteligencija kao Terminator, sećamo se onaj Skynet i te priče, pa možda može poslužiti kao svojevrstan paravan za neku brljotinu koju opet čovek priprema. Pa, ja se sećam, mislim da je to bio Einstein da, ili neki od tih velikih naučnika da je rekao, ne znam čime će se voditi treći svetski rat, ali znam čime će četvrti. Lukom i strelom. Tako da, ali dobro, u svakom slučaju, treba da razmišljamo o svemu i treba da, po meni, da se vratimo nekim tradicionalnim vrednostima. Evo, kao što sam rekao, proveo sam sad neko vreme sa ljudima po planinama, po jako ruralnim delovima Srbije, i nisam mogao da ih ne pitam, dobro, ljudi, vi ovdje imate vodu, imate hranu, šta vam treba iz civilizacije, šta vam treba? Šta kažete? Ženske. Stavim se malo ženske, da. Da, između ostalog, da. To je velika, velika istina i veliki problem, nažalost, ali oni, pored toga, što je bilo i toga, naravno, kažu, šta fali nam, kaže, to struja i gorivo. Rekao, a šta ćete ako ostanete bez struje? Pa kaže, palit ćemo one fenjere na gas. A kako ostanete, rekao, bez gorivo? Pa kaže, upregnut ćemo ove volove. Taj srpski seljak, evo da kažem, znači, on je uvek pobeđivao, on je uvek dobijao i prvi, i drugi svetski rat, i balkanske ratove, i ratove protiv Turaka, dakle, ustanke. Taj srpski seljak ili će da spasi Srbiju ovoga puta, ili Srbije neće biti. Vidite, Marko, ja sam rođen ovde, meni su čak i baba i deda igrom slučaj rođeni u Beogradu, ali ja i dalje mislim da je Beograd rak rana Srbije, da je Beograd parazit i da Beograd neće izneti ništa u slučaju onoga što zovemo, ne daj Bože. Jasno. Hvala puno, gospodin Jerkoviću. Ovo je sve što sam te vas pitao. Ako nemate još neku poruku za naš napaćeni narod, za kraj. Hvala vam na prilici što ste mi omogućili da govorim, za razliku od ovih Vučićevih i Đilasovih mainstream medija. Ovih dosta alternativnih. Da, naravno. Ali ono što mogu da poručim građanima Srbije, to je da ne verujete nikome a priori, da budete svesni da je ono što vi nosite u svojim srcima i u svojoj duši poslednja linija odbrana Srbije. Nema nazad, iza je Srbije. Nema. Hvala što nam, gospodin Jerković. Hvala vama. I naravno, puno sreće o vašem angažovanju i na izborima. Hvala. Pozdravit ćemo naše gledalce, pa do sledećeg viđenja. Svako dobro i prijatno.